go. Thank you.
To jest dubinę dłuższe. Thank you.
Thank you.
Alles ist auch der Platz.
Thank you.
Bio. Ruka si otve. Hajde svi jo! Ovo se desilo. Da li snima? Da li možete da verujete? Mnogi ovdje prisutni ne. Gospoda, mislim da je bilo sabotaža od strane administracije. Rimali ulje, pre svega. A nastavit će oni, do pred narednog kola kad igraju sa favoritom, ta će popustiti opet. Vuki, MVP, poštovanje gospodin MVP, što kaže nastavite do 300. Biće dogodilo. Navijači, verni, obeo ekipa, bili spremni da podrže. Ljudi, desilo se nešto za šta vaši navijači su možda mislili da je nemoguće, ali je Muhamed Kub. Hedonističko udruženje biciklista je rezultatom od famoznih 6-4 pobedio ekipu Bowling Pirata u 13. kolu. Znači, pokazao je da su ipak ljudi. Ne bih imao šta na to da dodam do sljedećeg kola.